sa Elanom pričamo o nekim sportskim temama. Ali nećemo pričati o fudbalu ili tenisu, već o duhu naše emisije. Pričamo neke priče koje ne trebaju da se zaborave. Danas pričamo o kuglanju. Da li ste znali da u Jagodini postoji kuglaški klub? Ja evo priznajem, nisam imala pojma. Ali ono što je meni zanimljivije od same činjenice da se u Jagodini kugla je to ko najviše kugla. One su žene, majke, bake i u proseku imaju 54 godine. Ali ništa im to ne smeta da se sastaju 3 puta nedeljno i da budu u prvoj ligi centralne Srbije. Kuglaški klub Jagodina je osnovan 1985. godine, a mi smo zvanično počeli da se takmičimo 1987. Ja se bavim Cana i Milanka, tu smo mi od 87. godine, sad trenutno nas 3. Ovo su sve ostalo nove članice, znači pre 10-15 godina došli u klub, znači mi smo 32 godine. Postoji 32 godine. I 32 godine nije vam želja nestala i dalje? Nije nestala i sad ovim godinama kugla malo slabije, treniram zato što imam nekih problema zdravstvenih, ali opet sam tu. U utakmice igram sve. Kao ne mogu bez mene, ja bez njih. Koliko često se održavaju utakmice? Pa utakmice se održavaju, imamo kao klasično, kao i sva prvenstva, jesenji deo i prolećni deo. Mi sad trenutno igramo u prvenstvo centralne Srbije i tu ima 5 ekipa. Smanjeno je malo to jer nema kuglana u Srbiji, tako da igramo praktično negdje oko 2 meseca, pa onda pravimo pauzu, pa počinjemo krajem januara, pa igramo taj prolećni deo. A kad uđemo u Superligu, pošto smo bili 3-4 puta, onda igramo, boga mi, po 2,5 do 3 meseca, znači od oktobra do decembra negde imamo utakmice i gostujemo dosta po Vojvodini i mnogo nam je teško kad smo u toj Superligi jer nemamo našu kuglanu novu i onda moramo da budemo gosti na nekoj tuđoj kuglani. Mnogo smo tad putovali, mnogo nam je bilo naporno, ali smo sve to izdržali zato što volimo i što smo tu drugarice i prijateljice i družimo se i volimo kuglanje. Tako, takmičimo se i na prvenstvima pojedinačnim Srbije i države, na parovnim prvenstvima, na mix prvenstvima, znači svud, veteranskim prvenstvima, pošto smo sad uglavnom sve veteranke i tako da svud učestvujemo i evo ovi pehari pokazuju da smo osvajali i medalje i pehare i mislim, tu smo negde. Znaju svi za nas. Samo Jagodina mnogo malo zna za nas. Zašto toliko malo ima mladih? Pa mladi dođu, odkuglaju, peši s treninga, pa valjda im se ne čini toliko atraktivno, ali mislim da je nova kuglana, recimo, i da je tu neka reklama malo bolja, da bi tu bilo puno ljudi i naroda. Da, znate, ono kad je nešto novo, onda svi se sjate pa dođu. I verujem da bi tada bilo mnogo više koji bi trenirali i muškaraca i devojčica, i dečaka i devojčica, jer nama treba podmladak. Da. Ja sam negdje pročitala da je članstvo besplatno. Da, kod nas je članstvo besplatno. Ovo je kuglana pripada sportskom društvu Jagodine i nikad nisu ni naplaćivali naše treninge, nikada ništa nismo nikom naplaćivali, možda dođe ko hoće da kugla kad hoće, da mu pokažemo da, znači, vrata su otvorena za sve od 12 do 72 godine praktično. Pošto se moje znanje u kuglanju svodi na Big Lebowskog, zamolila sam jednu od najiskusnijih kuglašica da mi pojasni pravila igre. Kuglašku ekipu čine 6 igračica i 2 rezerve. Igra se sastoji u tome da svaka od igračica na 4 staza baca sistem 15-15. Šta to znači? 15 u pune, to znači da se uvek spustaju 9 kegli i
ukupan rezultat se zabeleži posle 15 utakmica. Posle tih 15, novih 15 češćenje, to znači dok se ne očisti cijela postava. Nekad je potrebno, najbolja je varijanta da sa jednom prugom skinemo svih 9, a nekad je potrebno 2 i 3 i promašaj se tu računaju. Znači, pobednik je, ekipno se gleda svaka staza, znači ako pobedi igračica onda je 1-0, 2-0 i tako redom. A ukupan broj čunjeva, une i učišće, tako se. Kugla se drži tako da je između malića i palca i mora da siđe preko srednjeg prsta. Pravac, znači, to je poenta, znači propratiti kuglu pravac. E sad tu postoje u smislu felševi, da li ću ja da felširam da rotacija kugle bude ovako, da li ću da zavrnem ovako da bi obavljeno što više. Ali je poenta u tome i kad učimo nekoga učimo da znači kao što normalno hoda, da uskladi rad, ruku i nogu, a na sve mora da misli, da spusti sa sredine. Igra se odigrava u okviru 3 cm daska položnica, na sredini se spusta kugla, znači sve ostalo, ako samo santimetar desno spustimo, ode u levu stranu Martinela. Leva noga je na gumi, desna na dasti položnici. Znači, uvek se kreće desni, igrač ne igra desnom rukom, kreće levom nogom, vraći, pa desna, pa leva i sa sredini spusta. Levoruki igrač obrnuto. Desnom nogom, pa levom, pa desnom, pa levom. Dame se uglavnom ne pitaju za godine, ali ja ću vas da pitam koliko imate godina. 71. I dalje se bavite aktivno sportom i to kuglanjem? Da. Počela sam davne, 80. možda i pre, na radničko-sportskim igrama. Posle sam nastavila kuglanje i tad je bilo kuglanje. Posle sam išla na atletiku, na pikado, na streljaštvo, bila sam i vatrogasac. Desilo se u Novom Sadu, sam bacala protiv jedne žene koja je bila starija od mene, duplo majka mogla da mi bude i kad sam igrala protiv nje, ja sam izgubila. Ja sam se pitala da li je moguće, ali eto, shvatila sam, žena je imala samo tehniku i laganicu i čestitala mi i rekla želim da dočekaš i moje godine. I u stvari ja sam dočekala te njene godine i ne zahvaljujući njoj, volim da igram i drago mi je kad recimo dođu igračice pa kažu Cano, ja igram protiv tebe, mene je strah. Meni je ipak drago tu kad ona ima malo strah i prepod mene. 2004. sam bila kod Cane u Svatovima, udavala joj se čerka i onda je ona rekla da ima tu kuglanje i da bi bilo dobro ako sam voljna da dođem na kuglanu. Ja sam rekla da moram pitati svoga čoveka. I? Pustio čovek? Na urgenciju Cane. Inače bi ja i dan danas jedla kod kuće, kuvala ručak, spremala, peglala, prala veš, spremala, da nije bilo nje. I ja sam sva sretna što sam ja upoznala njih i što sam član ovoga kluba. Kaže za kuglanu. Kaže mi Bilja da kažem da molim za novu kuglanu, jer svi mladi koji dođu, a kad vide da je kuglana ovako kakva jeste, budu 2-3 puta i onda odustanu, jer mnogo lepše kuglane vide na internetu i na YouTube. Ja vam želim da vam ovaj grad otvori novu kuglanu.
Jel imate neki pozdrav pred utakmicu? Imamo, igraj dobro, nemoj da